Petar Savić i ove večeri u Zrenjaninu predstava Boing Boing. Nasmijala nas je do suza. Pa nama je uvek drago da se sretnemo sa Viktorom. Dobro nam došli još jednom. Hvala bolje vas našao. Drago mi je da ste se opet zabavili. Pa uvek uz vas. Pa nam je bio cilj. I uspeli su u tom cilju i onim velikim aplauzima i svem onom što mogu da vide, u stvari ljudi u ovoj predstavi, nećemo mnogo pričati o njoj i baš upravo samo zbog toga da bi svi oni koji do sad nisu gledali došli da pogledaju gde god se one bude odigrala. Pa da, predstava je vodvilj, to je jedan žanr brza komedija i to je uvek zanimljivo i glumcima da igraju, treba velika koncentracija onako za to da se igra, ali je publici uvek zanimljivo to da gledaju. Možemo da kažemo da ste bili fantastični. Mi smo sa Viktorom radili sada godinu dana, za ovih godinu dana dosta toga izdešavalo. Radili smo nedelju dana pred tada premijeru filma Bilo jednom u Srbiji, koji je dosta bio gledan. Da, film je, čak i serija mnogo bolje prošla, još što smo Raša i ja zajedno radili i uživali smo radeći taj projekat. I drago mi je da je to posle prošlo zapaženo na RTS-u, mislim da sad idu i reprize, tako da... E, svako ko nije pogledao u Kulturnom centru Zrenjanina na premijeri... A, ima film i dalje. Bila je tad premijera. A, videli smo plakat. Da, i uvek će stajati taj plakat, jer negde smo vezani svi za taj film. E, hvala puno. Ali nešto imate još u planu, što se tiče ove godine ili možda naredne, pored toga što ste gostovali u Zrenjaninu još sa jednom predstavom? Tako je, sa Šećer je sitan osim kada je kocka. Pa vratili smo, to jest ljudi su vratili teatar na Brdu, na Brdo, tako da nastavljamo rad na predstavama tamo. Klasično u pozorištu Boško Buhamo, u matičnom pozorištu, to je dalje borba za zgradu. Ali, pored toga, radim sad trenutno na nastavku serije, odnosno druga sezona serije 12 reči. Sprema se neki film uskoro, tako, pa ima, Bogu hvala. Bogu hvala i tako i treba da bude. I to je ono sve što možda čekamo u nastavke. I drago nam je za Teatar na Brdu, pošto pratimo vas i vaš rad i sve, da ste uspeli da vratite. E sad, Viktor je snimio, ajde malo kaj stradi da idemo i pesmu. Pa dobro, ne bih ja to nazvao estradom, da, nije to knjigo pesma, ja ne pevam, da repujem. Opet neki deo estrade, ali dobro odrepovana pesma. Hvala. Dobro odrepovana, pa da li možemo da očekujemo još neku novu pesmu? Da, pa bit će polako, treba da nastupamo na Exitu ove godine, tako da... E pa, lepa najava. Da. Lepa najava kod nas u komšinu. Tu vam je blizu. E, hvala puno. Iako možda na kraju, pozdrav za pratioce SV Medija i gledaoce Balkan Star televizije. Pozdrav, veliki pozdrav za pratioce SV Medije i Balkan Star televizije. Puhu!